sezone će biti tri vrste vakcina. Protiv pomoći ćemo da biramo, s obzirom da je ugovor sklopljen sa Aventis Pasteurom, Vaxigrip Tetra vakcina, četvorovalentna, Influvac Tetra, koja je takođe četvorovalentna, i Torvax Flu, Torlakova vakcina, koja je trovalentna i ograničena je na uzrasnu grupu od 18 do 65 godina. Ove prve dve mogu da se daju u uzrastu od 6 meseci do doživotno, znači starijih od 65.